Evo, nastavljamo mi naš popodnevni program. Sa nama su Olivera Ptica, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I Margarita Baštinec, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Vi ste osnivači i predavači u udruženju Tim mozgova, ali tako? Jeste. Dobro, evo sad ovako da kažemo, udruženje građana Tim mozgova postoji od kada i čime se bavite? Evo, Margarita, vi biste mogli kažete nešto o tome. Hoću, naravno, baš se radujem. Mi smo mlado udruženje, iako nismo mladi u ideji. Udruženje je napravljeno sa ciljem da promovišemo edukaciju u najširem smislu, edukaciju kao životni proces i da putem naših seminara koje organizujemo podižemo nivo emocionalne, socijalne i naravno intelektualne inteligencije. Olja i ja se već dosta dugo poznajemo i imamo veliko znanje iz sve te tri oblasti, ili bar verujemo da imamo, i onda smo došli na ideju da oformimo kao naš prvi projekat seminar o tehnikama efikasnog učenja sa jednim velikim ciljem da to postane jedan predmet koji će biti etabliran na univerzitetima, ne bi li se studenti na našem univerzitetu obučavali kako da uče, pa tek onda postoji taj problem, da li uopšte ljudi znaju da uče? Postoji ogroman problem. Jel da? Postoji ogroman problem, a mi imamo inače naša interna deviza jeste učenje kao zabava. Znači, to nam je najvažnije. Znači, ne samo da učimo kako da učimo, da učimo ono što svako želi da uči. Da to ne bude teško. Naravno, da bude lako i da bude zabavno i da u tome svi uživamo. A da li postoje ovakav neki program ranije? Ili ste vi došli prvi na ideju na ovim prostorima? Postoje u okviru raznih nevladinih organizacija segmentirani seminari o nekim delovima učenja, ali jedan ovako celoviti koncept mislim da je naš. Jednom su me pitali jel postoji to u SCG-u, ja kažem to ne postoji u svetu, a skoro kada sam bila na jednom razgovoru, kada me dekan jednog fakulteta pitao a čiji je to seminar, očekujući da je to nečiji seminar sa strane, ja sam rekla naš, i tek onda shvatila da smo mi u stvari napravili jednu mnogo vrednu stvar, a to je jedan koncept kakav zaista ne postoji. Dobro. Sad, znači, udruženje građana Tim mozgova organizuje sad jedan seminar pod nazivom Naučite, odlučite da učite, jel tako? I postignite, naravno, željeni uspeh. Sad, vi, Olivera, biste mogli da nam kažete malo uopšte o seminaru, kako je to sve zamišljeno i koji je cilj, šta treba se postignuti tim seminarom? Naravno, sad smo asocirali ovom reči odluka na jednu vrlo važnu stvar, a to je da zaista oni koji dolaze na seminar treba da imaju čvrstu odluku. Znači da uče, i mislim da je mnogo bolja kombinacija kada mladi sami odluče da dođu na seminar, nego ono, znate, varijanta mama, tata čuli, pa hajde sad ti, idi dete, pomozi sebi, znači mnogo je bolje kad čovjek sam sebi hoće da pomogne. Što se tiče samih seminara, Margita je već rekla, znači naš neki, ne mogu da kažem krajnji cilj, ali hajde srednjoročni cilj, je da od danas, negde za godinu i po dana, da se uvede kao regularni predmet, znači na početku prvog semestra, posle upisa na fakultet, tehnike efikasnog učenja. Zašto? Pa zašto je 21. vek informacija? Toliko nam se informacija svakodnevno servira, a postoji taj problem. Na koji način, bar one važne informacije, znači smestiti u koru, u neokorteks, ekvalu velikog mozga, i jako malo ljudi se, da kažem, do skoro time bavilo. Mi smo osmislili, znači, da bismo ostvarili taj srednjoročni cilj, da se takav jedan predmet uvede u školovanje naše i da se deca prvo pripreme da konzumiraju toliku količinu informacija, znači, mi smo počele sa ovim kratkoročnim planom, da kažem, a to je 4 seminara godišnje. Znači, negde uoči ispita, obično smo gledali da bude uoči ispitnih rokova, znači, studenti, ali naravno i svi ljudi koji uopšte život shvataju, a što on po meni zapravo jeste, kao jedan dugoročan proces učenja, jer mi svakodnevno učimo, u svakoj sekundi svog života mi nešto novo percipiramo, naučimo. Znači, to ćemo tako realizovati, u stvari već smo i počeli. Proletos je bilo par pilot seminara, onda smo na početku ovog prvog semestra imali jedan fantastičan seminar, stvarno. Mislim da su mnogi studenti i uopšte polaznici došli sa strahom, pre svega da će im biti dosadno, i nas dve smo ih surove 2 dana držali od ujutro do uveče u slušaonici Filološkog fakulteta. Međutim, šta se desilo? Verujte, drugog dana na kraju seminara ljudima je bilo žao
žalbe idu. Prvo, što je jako bitno, imali su svest o tome da su od tog dana promenjeni zauvek. Evo, prvo sam to htjela, rezultati su... Mentalni sklop je promenjen. Sve te tehnike koje smo objašnjavali smo isprobali na samom seminaru sa njima i dokazali im da to zaista funkcioniše. I čak je bilo i komentara drugog dana, mi smo se plašili da ćemo se dosađivati, baš je bilo sjajno. I što je isto važno, ne samo naravno zabaviti se, nego i naučiti puno toga. Naravno. Evo sad recite nam kako je osmišljen program seminara. Znači, koliko sam ja razumela, vas dve delite teme, pošto ste predavači. Koje teme predaje, tako kažem? Evo sad, koja je Olja pomenula zabavu, naravno jako smo se zabavljali i fotografije sa seminara koje ja svakodnevno onako posmatram i listam, pokazuju kako su u nekim trenucima se svi smejali, a u sledećem trenutku su krajnje ozbiljno radili zadatke. Mi smo podelili teme na ozbiljne i neozbiljne. U stvari nismo. Nije baš tako. Moj zadatak je uglavnom da ih opustim, da relaksiraju i da stvarno ih pripremim za tu zabavu. Olja ima ozbiljne teme kao što su koncentracija, samodisciplina i organizacija, ali ono što jeste važno, uradimo veliki broj tehnika, veliki broj veština savladamo tokom seminara i radi se određeni testovi koji im omogućavaju ne samo da bolje upoznaju sebe i svoje neke načine i stilove učenja i načine na koje oni su do sada učili, kako da te stilove još bolje razviju, nego da i bolje razumeju ljude sa kojima dolaze u kontakt, profesore pod broj 1, ali i da razumeju bolje one svoje kolege sa kojima se svakodnevno susreću. Pa da više ne kažu da je neko glup, nego da samo ima drugačiji način mišljenja i da pokušaju da razviju veštinu i tog nekog drugačijeg načina razmišljanja, učenja i predstavljanja. Dobro, evo i sad da kažem ono što je jako vjerojatno bitno našim gledalcima koji su zainteresovani za ovo, gde mogu da se prijave za seminar, da li postoji neki ograničeni broj prijava, kako to funkcioniše? Naše udruženje momentalno se nalazimo u Beogradskoj broju 37 na drugom spratu. Telefone, mogu da kažem? Da, telefoni udruženja su 32 44 378 i 33 46 945. Od 12 do 18 je naša koleginica tamo. Koja je cena seminara? Cena seminara je 5100 dinara. To traje 2 dana. Seminar od 9 do 19 časova. Pritom moram da kažem, pošto nas sigurno gledaju i studenti Filološkog fakulteta, mada oni to znaju, glavno obaveštenje se i nalazi na tom fakultetu i moram da se zahvalim dekanu, profesoru Neškoviću, koji je prvi imao sluha da nas ugosti na svom fakultetu. Studenti tog fakulteta imaju povlašćenu cenu. Dobro. Evo, nažalost mi nemamo još vremena da malo objasnimo gledalcima princip, ali naravno svi zainteresovani gledalci mogu da se jave na telefone koje ste vi sada pročitali i da dođu na seminar, a nadam se ćemo se mi ponovo družiti da malo još detaljnije gledalcima objasnimo svemu ovome. Hvala vam puno na gostovanju naše emisije. Hvala vam. Evo, dragi naši gledalci, sada idemo na malo muzike pa se vraćamo u studiju.